Mi ćemo sada da se preselimo na premijeru filma života o Džeju Ramanadovskom. Bili smo tamo, sve smo snimili, sve smo vidjeli i moram vam reći ostvarenje koje zaista vrijedi pogledati. Ja sam možda čak i razmišljam još jednom da ga pogledam da bih još više sve razumjela. Fantastičan cast, fantastični ljudi i još ljepša energija. Idemo da vidimo kako je bila Crnogorka u Beogradu, malo MTS dvorani. Odveli do murala, da probudimo nostalgiju. Ali čini mi se kad je ovaj čovjek u pitanju, nostalgija nije potrebna. Njegove pjesme žive u nama, njegove pjesme žive i kad su u pitanju veselja, a i ona tuga kad ostanemo sami sa sobom. A večeras smo na svečanoj premijeri života Džeja Ramadanovskog. Nedelja i svi su tu, a njega sada nema. A s obzirom da svi pričamo o ovom filmu i kolika su sama očekivanja, jedva čekamo da ga pogledamo. I naravno, dragi gledaoci, da vam prenesemo utiske. Od crvenog tepiha do same projekcije i događaje, želimo da ostanete uz crvenu televiziju u narednih par minuta. Dobrodošli. Priliku da upoznam Džeja, ali nastavljamo naravno da uživamo uz njegove pesme. Džej pre svega bio jako svestran što se žanrova tiče i to se čuje u njegovom izvođenju, ali ja bih ponovo izdvojila tu bol koju retko koji pevač je znao da iskaže kao što je Džej znao. Zaigrali mladi na poselu, dočekali brako za ubelu. Je snimljeno ono što je bitno po istim tim događajima. Sve što ćete vidjeti u filmu, to se desilo. Naravno, prikazano na malo filmski umjetnički način. Šta da vam kažem, pun sam emocija. Ne znam kako ću uopšte taj film ja sagledati. Nadam se da će se dopasti drugim ljudima. Za mene nije ni bitno na kraju krajeva. S obzirom da sam čula koja je ekipa ljudi radila, da je tu bio i Mića Softić i svi njegovi prijatelji koji su pričali o njegovom životu, mislim da je baš onako verno urađeno i čula sam da će se raditi i drugi nastavak. Meni je jako drago, mislim da zaslužuju i on i svakom, pa to zaslužuju i Šaban sigurno. Jedan, dva, jedan, dva, omori igrata, samo ti, samo ja, igrali bi iznova. Jedan, dva, jedan, dva, omori igrata, samo ti, samo ja, igrali bi. Čija pamti kada na velikog Bojema, velikog druga, mnogo smo i noći proveli zajedno, družili se i cirkali. Laf, su se sini, brat pravi. Ma prvo, mi smo se zezali tim i svatbama i gostovanjima, to je bilo normalno dok ne popadamo iz postela. Očekujem da će biti jako emotivno. I on ima i jednu emotivnu životnu priču, tako da očekam sve. Po čemu sam ti se želja? Po svemu najljepšu. Za mene najveće otkriće mali Alen Selimi koji otvara film i koji igra malog Džeja. Dakle, imao sam priliku da radim kao profesor i kao učitelj sa njim i sa drugom decom i sa Husom i sa ostalim natušnicima. Tako da je ovo jedan spoj fenomenalno različitih generacija i različitih talentovanih ljudi. Prvo da kažem da sam jako uzbuđena što prvo ima ovoliko novinara i ovoliko publike večeras. Još uvek nisam pogledala film, to ću večeras pogledati. Imala sam strašno veliku tremu kad su me pozvali za ovu ulogu. Ali sudeći po Futinim rečima, koga ću nadam se večera sresti, mislim da je to urađeno kako treba i da imamo jedan divan film. Eto. Pogotovo što vidimo ovoliko ljudi, ovoliko interesovanje i večera slavimo lik i delo Džeja Ramadanovskog i
lik i delo jednog vremena Beograda kojeg više nažalost nema, ali ga slavimo večeras i nadam se da ćete svi uživati. Nedelja i svi ste tu, sve podseća na sreću. Poseban je bio jedna dobrica, jedan dobar čovek kad ga vidiš da ljubi ga, jednostavno umiljat, dobar za druge, loš za sebe. Mogu bi da pričam o tome koliko hoćeš. Prava ljubav nama snagu daje, naša igra večno će da traje. Gde je kolo, tu spavanja nema, tu se nema, a kući se nema. Jedan, dva, jedan, dva, omori igra ta, samo ti, samo ja, igrali bi iznova. Jedan, dva, jedan, dva, omori igra ta, samo ti, biznisa. Samim tim, ceo projekat mi je nosio mnogo emocija. Znači, pored glumačkih zadataka, ja sam imao konstantno neke emocije, jer je to vezano i za mog prijatelja i za mene samog. I svi ti ljudi koji danas nisu sa nama, a čine važan faktor u mom životu, to je, ja mislim, ono skup raznih emocija koje su činile stvar teškom, ali bio sam dovoljno hrabar da sve to iznesem kako treba. Osim po muzici, po čemu treba da pamtimo? Šta je ono što je zapravo bilo? Po dobroti. Znači, Jay je jedan od najboljih ljudi koje sam ja upoznao u svom životu. Jay je neko ko je jako teško živeo u svom detinjstvu, poput Alena Selimija koji ga igra ovde u ovim u periodu tog ranog dela njegovog života, ali kada je ušao u lovu, njega lova nije promenila. Njemu je lova samo dala impuls da on tu svoju dobrotu još više pokaže. Koju pesmu najradije da već uvijek? Koja pesma može negdje moja? Pa moja pesma koju je Jay snimio je Laž i prevara. Ja sam je komponovao, pisala je Marina Tucaković. I kad već kažeš moja, a znam na šta si mislila, sve Jayove balade su moje. Samo ti, samo ja, igrali bi snova. Jedan, dva, jedan, dva, obori igrata. Samo ti, samo ja, igrali bi snova.